Ćemo govoriti o odluci CIK-a da se ponovo broje glasovi za kandidate za predsjednika Republike Srpske i za potpredsjednike, ali ćemo analizirati i poruke lidera SNSD-a Milorada Dodika koje je uputio iz Beograda. Sagovornik na ovu temu je analitičar iz Beograda, Dragoljub Anđelković. Gospodin Anđelkoviću, dobro vam jutro i hvala vam što ste gosti jutarnjeg programa. Dobro jutro. Prije nego što pređemo na Dodikove poruke iz Beograda, ja bih voljela da čujemo vaš komentar na odluku CIK-a BiH da se ponovo broje glasovi za kandidata za predsjednika Republike Srpske zbog, kako su naveli, utvrđenih nepravilnosti i video materijala. Vidjeli smo da je Dodik najavio tužbu protiv CIK-a zbog kršenja zakona, da je opozicija pozdravila donošenje ove odluke. Znate, da se tako nešto dešava u nekoj drugoj državi i državnoj zajednici, a ne u Bosni i Hercegovini, bilo bi skandalozno. Radi se o očitom kršenju zakona i o arbitraži koja ima iza sebe strane faktore sa ciljem da se nametne volja kakva njima odgovara, ne građanima Bosni i Hercegovine. Ali u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, mi smo već navikli na samovolje onih koji sebi daju pravo da se predstavljaju kao protektori. Oni već dugo nameću zakone kako hoće, otimaju ovlašćenja. Sad, za njih je problem što u jednom momentu to je prestalo. Od 2006. Dodik je uspeo da konsoliduje Republiku Srpsku i spreči dalje otimanje ovlašćenja. 70 jurisdikcija je oteto, ali posle toga nijedna više. Stoga oni stalno vode specijalni rat protiv ljudi za koje misle da im predstavljaju problem i onemogućavaju da se realizuju ciljevi Sarajeva i Zapada, to je stvaranje centralizovane Bosne i Hercegovine koja je bila u NATO-u. Nastavak toga je i ovo što sada radi CIK, jer evidentno tu se ne radi o pravu i pravdi, već o geopolitičkim motivima. Za mene je mnogo manji problem ako opozicija nešto traži. U svakoj zemlji opozicija nešto traži i to je jedna dimenzija. Mnogo veći je problem kada stranci traže i kada stranci igraju svoje zakulisne igre, a verujem da se ovde radi o tome, a samo zloupotrebljavaju normalne srpske političke podele i pokušavaju da Srbe zavade kako bi na kraju realizovali svoje ciljeve, a to je rušenje Republike Srpske. Kuda ovo vodi Bosnu i Hercegovinu? Koliko će ovo sve da prolongira i formiranje vlasti u Republici Srpskoj, u Federaciji BiH na nivou Bosne i Hercegovine? Ako stvari odu u krajnjost, proces može da bude potpuno zaustavljen i da dođe do ozbiljnog rasta tenzija, jer stranci su se prevarili u proceni da će mnogi Srbi ovo posmatrati pasivno. Nezavisno od političkih ubeđenja, verujem da će građani Republike Srpske ozbiljno reagovati i neće dozvoliti da neko sa strane odlučuje o izborima, a zapravo preko izbora odlučuje o sudbini Republike Srpske. S druge strane, takozvani visoki predstavnik Šmit i ljudi koji ga okružuju i tekako racionalno postupaju. Oni ovo shvataju kao jednu vrstu pretnje. Oni pokušavaju da izvrše pritisak na Dodika i da onda se dogovore oko nekih stvari. Videli smo što je Šmit rekao nedavno. Rekao je, očekujem od Dodika da se vrati Republika Srpska na nivo saradnje sa OHR-om kakvo je imala u prošlosti. Drugim rečima, on nudi nešto, a očekuje onda ustupke. Opet, verujem da je pogrešio i kad se radi o proceni Dodikove ličnosti, ali i raspoloženja naroda u Republici Srpskoj. Na njegove pritiske i neprincipijalne ponude mislim da će odgovor biti ne. On će i dalje biti nelegalni predstavnik i dalje će OHR biti okupaciona struktura, a ne služba koja treba da doprinese boljitku građana Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Prije nego što je CIK juče donio odluku na hitnoj sjednici, Dodik je u Beogradu održao konferenciju za novinare. Ja ću vas zamoliti da se osvrnete na ono što je između ostalog rekao, da je Republika Srpska po svim parametrima stabilna, da nema izazova koji bi mogao da ugrozi njeno funkcionisanje, da je SNSD iz proteklih izbora izašao kao neprikosnoveni pobjednik i da su odnosi sa Aleksandrom Vučićem jednako dobri kao i ranije. Sve su to činjenice koje se po pravilu znaju, ali je dobro da na taj način kumulativno budu ponovo iznešene pred građane, da svi se podsete toga, da nije Republika Srpska faktor destabilizacije Bosne i Hercegovine, već drugi entitet i Sarajevo. Republika Srpska je u svemu stabilna. Da nije Republika Srpska ta koja pravi probleme, već je žrtva tuđih pokušaja da se stvore problemi u našem regionu. Ono što bi posebno istakao, a niste to pomenuli, to je što je Dodik jasno odgovorio Šmitu da će se i u buduće Republika Srpska odnositi prema njemu kao što je do sada činila, da neće popuštati i da njegovi pokušaji da se aktivnije meša u poslove Republike Srpske u narednom periodu biće osuđeni na neuspeh. Jer to mislim da je ključna poruka. Republika Srpska će braniti sebe i svoju državnost. Kad se radi o odnosima sa Vučićem, Dodik je istakao da on i Vučić imaju dobre odnose, ali više puta i Vučić isticao da ima dobre odnose sa Vučićem. Naravno, sa Dodikom. Naravno, između Vučića i Dodika o raznim pitanjima mogu da postoje nesuglasice, mogu da postoje drugačiji pristupi u vođenju politike, ali suština je da oni ipak imaju dobre odnose. A zašto se stvara predstava da nije tako? Pod jedan, postoji zla volja, namera da se svađaju Banja Luka i Beograd, a druga strana medalje je drugačiji odnos Banja Luke i Beograda prema Rusiji. Banja Luka ima potpuno otvoren stav prema Moskvi i nesumnjivo ima najviši stepen saradnje sa Ruskom federacijom kad se radi o bilo kojoj zemlji zapadno od nekadašnje granice Sovjetskog saveza. S druge strane, Srbija nekako pokušava da balansira, da održi solidne odnose i sa Rusijom, da se ne zameri Zapadu. To se onda odražava na medijsku sliku. Pa jedan deo medija u Srbiji odnosi se krajnje pozitivno prema Moskvi, jedan deo krajnje negativno. E onda se ta medijska slika preslikava i na Dodika. Oni koji podržavaju Rusiju maksimalno su pozitivni prema Dodiku, oni koji imaju rezervisan odnos prema Moskvi, sličan stav zauzimaju prema Dodiku zbog njegovih bliskih veza sa Moskvom. Ja lično potpuno podržavam odnos Republike Srpske i Dodika prema Ruskoj federaciji, ali s druge strane možda je i dobro što Srbija balansira. Ovako imamo Republiku Srpsku koja je avangarda rusko-srpskih odnosa, imamo Srbiju koja pokušava da zadrži ipak link i sa Zapadom, ali iz tih različitih pristupa Rusiji nastaju šumovi u komunikaciji, onda to neko koristi da stvori lažnu predstavu o sukobu Beograda i Banja Luke. Uistinu takav sukob siguran sam da ne postoji i da postoji bio bi strašno štetan za srpski narod u celini. Mislim da je dobro što je Dodik jasno istakao da ima dobre veze sa Vučićem, a treba se podsjetiti da je više puta i Vučić isto to isticao kad se radi o Dodiku. Moram da vas pitam i za prijedloge Njemačke i Francuske o Kosovu i Metohiji da Srbija dopusti ulazak takozvanog Kosova u sve međunarodne organizacije i Ujedinjene nacije, a da bi Srbija zato, iako nije precizirano, dobila brži ulazak u Evropsku uniju. Čuli smo od Aleksandra Vučića da je to za Srbiju neprihvatljivo. Kako vi vidite ovaj prijedlog? Radi se o recikliranom Išingerovom planu. Nemci su još 2007. nastupili sa idejom da Srbija može da ne prizna Kosova, se odnosi prema Kosovu kao da nije država u unutrašnjoj politici, ali na spoljnom planu mora da se odnosi prema Kosovu kao da je država, da se uistinu ponaša u svim međunarodnim institucijama kao da prihvata državnost Kosova, što podrazumeva i nesprečavanje ulaska Kosova u Ujedinjene nacije. Znači, to je Srbija odbacila 2007. Nemci sad vraćaju taj plan na 100 zajedno s Francuzima, a kažu za uzvrat ćete ući brže u Evropsku uniju. Pa koja to država se odriče dela svoje teritorije da bi ušla u nekakvu uniju? I drugo, kakve su garancije uopšte da bi Srbija nešto dobila? Videli smo, Makedonija je promenila ime, ponižavala se koliko god je mogla, a nije dobila ni datum pregovora. Tako da, kad vas je neko mnogo puta varao, sa njim ne pravite neprincipijalne dogovore, a s druge strane, sama činjenica su ti dogovori neprincipijalni ih diskvalifikuju. Tako da mislim da Srbija ovo mora da odbije, jer to je uistinu udar na srpske nacionalne interese prvorazredan. Drugo, Ustav Srbije vrlo jasno kaže, niko nema pravo ni u međunarodnim odnosima ni na bilo koji drugi način da prihvata lažnu nezavisnost Kosova, odnosno da ugrožava teritorijalni integritet Srbije. Kad bi bilo ko to uradio, ova vlast, neka buduća, ta vlast bi počinila veleizdaju. Ja sam uveren da niko u Beogradu ne želi tako nešto da učini. Zašto Njemačka i Francuska baš u ovom trenutku stavljaju ponovo taj predlog na sto? Nemačka i Francuska su do sada bar 5-6 puta taj predlog stavljale na sto, jer su očito zacrtale to kao model za rešavanje kosovskog pitanja. Njima je cilj da Srbija pre ili kasnije prihvati Kosovo kao državu, iako je to lažna država, da bi onda Kosovo moglo da uđe u NATO. Ovaj trenutak je za njih dodatno pogodan, jer misle da je Srbija odsečena od Rusije, da je ruska podrška sada manja, da postoji kod nas veliki strah od zapadnog pritiska u takvim okolnostima i zato forsirano kreću ka Beogradu sa takvim idejama. Mislim da kao što Republika Srpska odbacuje okupatorske poteze Šmita i drugih zapadnih činilaca, tako i Srbija mora da postupi sa ovim predlogom Francuske i Nemačke, jer nedopustivo je bilo da mi damo ono što su naši preci sa stotinama hiljada datih života oslobađali. Vidjeli smo početkom oktobra da su britanski vojnici u velikom broju bili na sjeveru Kosova i Metohije, da su Amerikanci najavili da će povećati svoje prisustvo, treba im stići još 300 vojnika iz Illinoisa. Kakva je to poruka Srbiji, ali i Srbima na Kosovu i Metohiji? Zapad asistira Albancima u njihovom nastojanju da zaokruže okupaciju Kosova. Već su otegli jug. Realno tamo imaju potpunu kontrolu. Sada pokušavaju da otmu i sever i onda Srbija ne bi imala više nikakve elemente prisustva na Kosovu. Ostalo bi samo da branimo Kosovo u međunarodnoj areni. To bi značilo da smo prepustili i Srbe na severu, koji su danas većina, jer se često kaže da većina Srba živi južno od Ibra. To nije istina. Većina Srba živi danas na severu, jer za njih nema života u sredinama gdje Albanci kontrolišu stvari. I to je pouka i za Beograd da ne sme da dopusti da se to desi i na severu. Zapad dovodi vojnike, ali to je pre psihološki pritisak nego realna pretnja. Nisu oni spremni da jedan njihov vojnik slomi ruku, a kamoli da pogine. Naprosto ne treba se na to bazirati. Srbija mora da stane iza svog naroda. I drugo, mi smo imali dugo instituciju civilne zaštite. To je institucija koja je okupljala 753 pripadnika vojske i policije Srbije rođenih na Kosovu. Oni su bili mehanizam odbrane severa. Zbog evrointegracija mi smo taj mehanizam ukinuli. Mislim da je vreme da ga vratimo, jer samo tada nas Zapad ozbiljno shvata. Dok god mi pričamo, oni su agresivni. Kada zauzmemo čvrst stav, onda nas drugačije dožive. Hvala vam, gospodine Anđelkoviću, na ovoj analizi u našem jutarnjem programu. Biće prilike svakako i u narednim danima da razgovaramo o nekim drugim temama. Hvala i vama na pozivu.